Bobane, isto je bila jedna priča, ja sam došao do toga da tebi mnogi duguju pare. Ili, je li to istina? Bila je ta, pojavilo se to u medijima? Pa da, osvanalo je bilo u medijima i da sam bankrot, 200.000 evra da dugujem i svašta nešto ima. Pa pazi, u toj poruci u principu nije 90... Pa nikad 560 evra, vidi bogati. Pa ja ću uvijek imati, dok god sam bogat u duši, imat ću. Znači, nije sve u parama, nego je nešto i ova... Siromašan duhom je najgore biti. Tako je. Ko je siromašan duhom, žaba mu pare. Evo, znači, koji je datum danas? 13. mart. 13. mart. Da. 13. mart, evo ja svim svojim dužnicima opraštam, svi oni koji mi duguju, a ima ih sa estrade, dosta kolega i koleginica, opustiti se, Boma Rajević večeras oprašta sve. Samo kažem da ja ne dugujem. Još, još. Dara i Jay ne duguju, Dara i Jay ne duguju. Ja dajem, brate, ja te dam. Kaže, imaš, brate, 500, evo ti, nemoj da mi vratiš. Kad se završi zadruga, kad potroši honorar, javljam vam se. Ja sam debil, brate, ja dam. I kažem, evo ti. Tebe iz 20 puna. Radio, bezmo se od srca, matski. I kako god kažeš. Ovo je zaista duet bez interesa. Svaka čast, znači što si to napomenuo. Totalno duet bez interesa. I to ćemo skoro da čujemo iz tu pesmu. Da, od uvek mi pa znaš. Njegovi klinci po policu na moru. Mene obožavajući, kad džema, kad? Moj Andrija njega obožava, bravo.